Svečano otvaranje festivala je u subotu 1. septembra u 13 časova, a tokom dana održat će se takmičenje u kuvanju ajvara pod nazivom Izađi mi na teglu, dok će u večernjim satima publika uživati u međunarodnom koncertu folklora Ponesi opanke. Biće 15 medarevaca ovde na centralnom trgu, peći se paprika, skroz, znači ceo proces pripreme ajvara će biti ovde i na neki način posle će se kuvati na tim smederevcima ajvar i na kraju će se stavljati, znači, u tegle i prodavaće se i ceo taj prihod će ići u humanitarne svrhe. Dolaze nam gosti 8 internacionalnih folklornih ansambala iz Grčke, Bugarske, Turske i Bosne i Hercegovine, tako da će biti preko 300 izvođača ove godine. Ovakve manifestacije su jako bitne. Pogotovo što je Srem nekako karakterističan po svojoj gastronomiji, mislim, jako smo zanimljivi po tome, tako da nama i cilj da turističko-gastronomska manifestacija Gastro Srem bude nekako pronađe put do svih naših posetioca ovde na teritoriji opštine Stara Pazova i dalje. 2. septembra posetioci će biti u prilici da probaju sremski ručak, dok će u večernjim satima uživati u koncertu Seki Aleksić. Trudili smo se da i našim izlagačima na neki način stavimo do znanja da bi bilo dobro da se pripreme, znači, specijaliteti ovog područja i, da kažemo, kuhinje koja je dosta uticala, to su mađarska i slovačka kuhinja koja je dosta uticala na gastronomiju Srema, da se prezentuje na licu mesta da se pripremaju ti specijaliteti, tako da će pored, da kažemo, ovog, da kažemo, tradicionalnog sremskog svečanog ručka, biti i mađarski i slovački specijaliteti predstavljeni. Imamo našu maskotu koja je onako dosta interesantna. Nazove se, nazvali smo ga Mile Gastro Sremac. On je jako zanimljiv za najmlađe, za sve moguće posetioce. Sa njim smo išli po svim manifestacijama i van Stare Pazove, baš sa ciljem da najavimo našu manifestaciju Gastro Srem, tako da će on biti oba dani, 1. i 2. septembra na manifestaciji. Da se u Sremu dobro jede, baš potvrđuje oko 70 proizvođača mesnih i mlečnih proizvoda, udruženja žena, poljoprivredna gazdinstva, vinarije, proizvođači meda, džemova i rakije, poslastičari i bombondžije, koji će se predstaviti na jednoj od 11 manifestacija od značaja koje promovišu opštinu Stara Pazova.